I ćao svima ljudi, dobrodošli još jedan gameplay, danas ćemo igrati Black Ops 3 multiplayer, idemo ljudi, idemo odmah, find match, core, team deathmatch, ajmo ovog puta, pošto smo igrali team deathmatch dosta puta, ajmo ovog puta da probamo killcam, niko ne igra killcam, aj jebi. I onda imamo team deathmatch, da što prenađe igrača, what the fuck, da što samo ovoliko igra, daj nemoj zezati, ćemo 4 na 4, 4 na 3, izlazi brat, idemo ponovo. Find match. Ne, DLC, da li neko igra DLC? 1%, da li neko igra DLC? Znači, public, find match, core, team deathmatch, to je to. To je to ljudi, ajmo. A daj, ajmo onda idemo u white. Ne, ja ću gasti za metro, metro je bolje mapa, ono. U, imamo jednog velikog. 378 level. On će nam praviti problem. A dobro. Inače, ovi žuti što imaju ovaj znak ovdje. Vidite, on je multiplayer starter pack. Znači, oni imaju samo only multiplayer, ono, kupljen. Mislim, only multiplayer nije ni tako skup. Možete ga za 15 evra, ja mislim, dobiti. Na Steamu, ako se ne varam. Da je 15 evra. Možda je bio na popust, ali vidio sam da je bio za 15. Ajmo ljudi, šta čekamo sad? To je to, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaboom! Pićemo! Team Deathmatch, Hunted. Kak je Hunted? Tako zove mapa ili? Da, ja imam ovog velikog robota. To što nije baš velika. Team Deathmatch, idemo odmah. KN 44. 3, 2, 1. I pići. Brate, zašto mi se uvek otvori Steam? Uvek kad krećem, znači, sistem, brate, shift da trčim i odmah mi otvori Steam. A nisam stisnuo tab, ono. Ne znam šta se desilo, idem ja ovde. Pa nisam ja uradio prvi kill, da, ja sam uradio prvi kill. Lik je krenuo od ono da... Ok, nema tamo nikog. Sakvi se... Da, evo, već dolazi. Već dolaze, gosti. Assist, dobro, može assist. Znači, ovo nije baš igra koja se ovako šteka, kao ja sad, na primjer. Ne mogu nigde da ga pogodim. Dobro, dobro, dobro. Nema veze, vidjet ćemo se mi još, e sad ćemo se tek vidjeti. Ako ovaj lik ne ubije sve. Al kako vidimo ubije. Nema veze. Jao, kad se sjetim kad je bila beta verzija. Ovu mapu smo onda pičili. Bilo je to davno, davno. Jao, da mi nije bilo ni u planu da kupim Black Ops 3, ali eto. I jao, sleđa mi s kim. A jebite se bre već, hoću čovjeka da ubijem. Opet assist. 1 na 2, dobro. Gdje su? Sad ću. Jao, brate, kako sam imao sad sreće, zato što je lik bacao nešto, izgleda to sam nije mogao da pucao, ne? Ovo baš nije ovako igra kako ja igram, nije ovo, brate, da se štekam, jo. Dobre, i što cigar mi je pao sa stola, ne znam da ste čuli. Pošto sam odvukao mišu desno ko nikad. Gdje si ti krenuo? Čekaj malo DPI da pojačam. Mislim da će mi trebati. Ako ubrate sad leti miš. Malo ćemo da smanjimo. Dobro je, dobro je. Znači, vidim da je pomoglo da sam pojačao DPI. UAV, sad možemo da vidimo gde su. Ok, tu je jedan lik. Jednog sam skinuo, drugi me je skinuo. Nice. Oh fuck, dobro. Inače, ne želim baš da pojačam DPI iz razloga što u drugim igricama posle neću ono... Treba će mi da se naviknem, aj ti skoči ovdje, znam da si tu. To je to. Daj ovo, daj ovo. To je to. Ovdje ih ima, šta se ovdje desilo? To je to.
Ne, ne, ne. Gdje ste? Uj, istrošilo se, ne znam, ubrate, ovdje, ovdje. Koji headshot? Šta je sad ovo nešto krenulo danas? Tamo već pao, ja sam prvi, 11 na 3, a ovaj ljudi već dobar, i ovdje, beži vodu, beži vodu. Kako nisam igrao Black Ops 3, ono, uželio sam se sad već. Mislim, vidjeli ste, ja uglavnom snimam Black Ops 3 kad igram. Beži, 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 beži. A znao si da će tu da dođem, ali ne, nije ti to pomoglo. UAV aktiviraj brzo. Okej, nema ih, nema ih. Oho, ima ih tu. Ima ih i ovdje. Evo ga jedan lik ovdje. Okej, to je to. Ovdje nema, znači ovdje su sad. Da. Gotovo, dobro, dobio sam kill assist i UAV assist. Jo, brate, nema više municije, ne seri, nema municije! Daj ovog lika da, daj ovog lika da... Da, da me zadaš, da ruze, ne vezi, jer imam bombardovanje, daj sad da vas vidim ja. Gdje ste, gdje su, brate? Ču ubiti jednog. To je, da, ubio sam. Jednog sam ubio, to je to, idemo dalje. Gdje sam mislijeno da sam 4-5 njih ubio sa ovom raketom. Ajmo da vidimo kao je situacija. To je to. What? Šta je ovo bilo? A, dobro. Ne da ko nego neku testeru izvadio pa mi samo da. Ne igramo Doom. Inače da ljudi, zašto ne snimam Doom? Ovaj, nijedan program ga ne prepoznaje za snimanje, tako da... Ne znam šta da radim s njim. Inače, prešao sam igricu, odlična igrica, preporučujem svakom. E, jebi ga prijatelju, ti nisi dobro prošao. Ok, još jedan kill, dobro, ovo KN je puškao, svakom čas, znači KN je KN. Ja ovo nisam vidio. Valjda će gubiti ovaj moj. Zašto li koristi shotgun u ovom gameu, ja ne znam. Ajde da pobedimo da budem prvi, davno da sam već bio prvi. Ajmo, može mi to, brate. Aj, ovo. Ok, to je to. G, 10 kilo sam ubio ispod vode. Nije to lošo. Ok, reload. Ja sam tu, prijatelju, bez panike. Idem u vodu da vidim kakva je situacija. A vidim da su s ovim driver update-om što je bio pre neki dan da su popravili igru, ono... Nisi mogli. Sad će sam. Vidim da ono, ne baguje ništa, sve sasvim dobro radi. I ja. Ide dosta i veći frame. Nemam dropovi kao što vidite. Mislim, pre ono, igra je nenormalna. Treba sam kupiti 12 giga rama da bi igra radila kako treba. Ono, to je bilo malo... Ne znam. Sa 8 giga rama frame dropovi na izvizu. Ne, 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 ne. Ajmo ljudi, dobit ćemo ih. Jao, zašto nisam pre fire? To je ono, stisko desni klik, nema za ubiće. Šta se ovdje desilo? Šta se ovdje desilo? Inače ljudi, uskoro snimam i GTA 5. Biće klipova. Ok, ovdje nema, i jao, ne, ne smijete nas dobiti. Nema šanse, ne damo se. What the fuck, šta je bilo? Nećete nas dobiti. A ja se ne dam. Ok, assist, ne! Jao, kako me zajebo lik! Ali dosta sam mu skinuo, ja mislim da sam dosta jako skinuo. Moramo ljudi ovo dobiti. Moramo dobiti. Kako? A jebem ti Heavy Maker ili više, kako se zove? Jebena šotka. Vidiš što preskaču ljudi.
kako obildio? Jo, brate, ali znam gde me ubio i... Ne može na mene da pobedi na njega. Crkni bre više. U, brate, koliko sam dobio ovih. Ajmo. Dobro, ubili su ga. Ajmo ljudi, još 8 kilo. Dobro, pobedit ćemo, ali ću budem prvi. Za sad jesam. Asista, jebate asista. Dva asista, lol. Jao, ne mogu da se smirim. Ovo kao počne puca rafal, to onda stvarno puca. A nema šanse u skoku da vi ubijete nekoga. To je toliko zajebano. Ajmo ljudi, još 3 kila. Ajmo ljudi, još 3 kila. Ništa, ja ću rizikovati, zabole. Ništa, ubio sam jednog, aj još jedan kill. Ajmo ljudi, još jedan. Još jedan. To je to. Pobedili smo ljudi. Ja sam prvi. To sam očekio. 2100 po jedan match bonus. Uuu, to je dobro. Bilo je gusto, znači još 5 killova njihovih. I ono, izgubili bi. Nice. I ko je prvi? Vlasno te, prvi. To je to ljudi, to se traži. E, gledajte sad ovo. E, čekaj, mogu da biram, da, 1, 2, 3 ili 4. Ništa ljudi u suštini, eto, 23 na 13, ja mislim da sam dobar bio u ovom gameu, nije baš najbolji. Priznajem, ja sam imao failove, ali ono, prvi sam, ja se zadovoljam. Sada vidimo koliko smo poena dobili, mislim da smo dobili dosta sada. Jesmo pobedili, još sam bio na prvom mestu. Da, i dobili smo još dva challenge-a smo uradili i... pa dobro, duplo nego prošli put, ja mislim. Tako da ljudi, u suštini to je bilo to za ovaj gameplay, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, bacite koji like i pišite da li želite još da snimam. Tako da mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada pozdrav!